Što se tiče ovih klizišta, tri klizišta koja su na putu Temska Topli do problematična, projekat je završen, dakle dobijena građevinska dozvola, projekat je dostavljen gradskoj upravi, projekat, znate, nismo radili mi, nego firma Harmonija projekt iz Valjeva, predračunska vrednost, dakle, radova nekih 25 miliona, način finansiranja je sada u nadležnosti grada, koliko ja znam, biće pokušano se taj posao finansira preko kancelarije za javno ulaganje, da li će to i kada biti, ja to ne znam. Mi smo kao upravljači puta naravno postavili do sada signalizaciju koja bi upozoravala ovaj vozače na te problematične deonice. Postavit ćemo i zaštitne ograde ovih dana da bi ipak iz te strane malo dobili još više na bezbednosti, a naravno trajna sanacija ta tri klizišta i kolovoza u toj dužini biće kada bude projekat realizovan.